Dobar dan svima, Dživdžan Vrabac vas pozdravlja. Imamo novi video u namjeri da snimimo, a to su pogačice sa čvarcima. Vezano za ovu našu Vojvodinu, za doba svinjokolje i ujedno topljenja masti ili ti topljenja čvaraka. Od namirnica nam je potrebno 700 grama čvaraka, 3 kašike masti, 3 kašikice soli, kvasac, mleko, dodat ćemo malo mleka, kašikicu šećera i glavna stvar koja nam treba, a to je kilogram brašna. Pa krenimo. U jednu posudu stavljamo brašno. Ovog puta koristim tip 500. Neću sve sipati. U brašno dodajem kašikicu soli. Posle će se to umešati. U malo toplog mleka stavljam sveži kvasac. Ja ću iskoristiti samo pola. Dodajemo kašikicu šećera da pomognemo kvasu da krene. Ja dobro razmutim. I ostavimo da kvasac krene. Vidite kako je, a i u snimku ste vidjeli kako je kvasac radio i kako je dolazio. I sad ćemo krenuti da mesimo testo. Ovo ćemo istresti. Ovo ćemo sprati još vodu s vodom. Tako. Vodu ćemo ovdje pripremiti. I lagano ćemo mesiti. Dodavat ćemo vodu. To bi trebalo da bude mekano, da se umesi, nikako tvrdo. I to je to. Ostavit ćemo ovo testo pokrivenim. Ovo što je posuda, ja više volim da radim posudi gde imam da sam komotan. Znači ja tu ništa puno ne zapliva, samo je stavljam na toplo mesto. Za mlevenje čvaraka
Ja imam ovu moju mašinicu, električnu. Treba nam jedna posuda. I dobra volja da se ovo samelje. Mnogi će reći da je to puno čvaraka što sam ja pripremio, ali ja to volim pošteno. Idemo redom. Kad smo čvarke samlili, dolazi sljedeći korak ka pravljanju ovih čvaraka. U količinu od, koliko smo rekli, 600 ili 700 grama, sa više ni ne znam, čvaraka, ne, 700 grama čvaraka, dodajemo 3 kašike čiste masti. Dobro promešamo. Moramo ujednačiti. Znači moramo ujednačiti masu skroz. To izgleda ovako. Posle kad smo dobro umutili, dodajemo dodatke ili ti začine. Ne puno. To je sol. 1, 2 i još može malo soli. I dosta bibera. Evo vidite koliko ja stavim. Znači to je svako po ukusu, ja stavim dosta bibera. Tako. I to dobro umutite. Ovako lepo ulupano će dobro da služi za mazanje testa. To ostavimo sa strane i da vidimo dokle nam je testo stiglo sa dizanjem. Posle 45 minuta testo je uradilo jedan deo. Sad ćemo uzeti i premesiti ovo testo još jedan puta. I ostavit ćemo opet da stoji, pa recimo možda 30 minuta, reći ću vam koliko je bilo potrebno. Posle 20 minuta testo je ponovo nadošlo, sad je lako da radi. Pažljivo vadimo testo. Fino je vazduštasto. Vidite mi huriće. Znači da je lepo radilo. Ja to ovako rukom. Da pripremimo klagiju. Tu ne treba velika klagija.
pripremljene čvarke, osoljene, i gde je stavljen biber, premazujemo 2/3 testa. Mi se kraj malo povuko. Ova trećina ide preko ovoga punog i ova trećina ide preko ove polovine, to jest trećine, jel? Prvo po dužini i uvek od sredine ka krajevima. Opet napravimo onaj preugonik sa početka priče. Namestimo rukama, ovdje popuca testo, uzmemo sljedeće mazanje, isto tim redosledom. Opet, ova trećina do trećine, ova sljedeća preko ove, razvučemo do kraja. Računate 9, pa puta 2, koliko će biti u slojeva. Ovo, vidite da je ostalo, taman je ostalo neki 200-250 grama, to nećemo i ovo prebacujemo. Još jednom, malo rukama. Sad ćemo praviti konačne pogačice. Pošto se ja nisam usavršio u kuvanju da imam modle, koristit ćemo čašu. Samo stavimo malo brašno i krećemo da vadimo. Možemo odavde. Slažem ih tako kako su. U stvari, pogrešio sam što sam izvadio ovu jednu, iz razloga jer sam zaboravio pre nego što krenemo da vadimo pogačice, lepo je da ih isečete. Evo ga, nastavljamo sa vađenjem. Evo ga, ovo je prva.
i ostavljamo da nadođe testo ponovo. I to ćemo ostaviti pa jedno pola sata zasigurno. Pre nego što budemo stavili na pečenje, malo ćemo ih namazati odgore sa žumancetom. Imamo ove dve tepsije pogačica i malo sa žumancima ćemo namazati odgore. I sad ćemo ostaviti da stoje pola sata, to je neki 20 minuta još. A za 5-10 minuta možemo paliti revnu. I stavljamo prvu tepsiju. Ovo je pre pečenja. Pola sata. 30 minuta. Ovu ćemo ovako ispeći. Stavljamo ove druge. Evo, prva tura je gotova. Posle nekih 30 minuta u revni. Stavio sam i drugu tepsiju. Onu drugu ću peći neki 35 do 40 minuta, pošto neko iz porodice voli rešije. Ove su mekani, hrskavi. Ovdje ćemo malo pogledati kako se ovo deli. Vidite. I evo, vidite. Dživdžan Rabac vam preporučuje ovo u ovom zimskom periodu, čim padnu niske temperature. Čvarci su vam dostupni. Napravite da imate fino za doručak, večeru, za užinu. Dete može kad ide u školu spakovati ovih par komada i poneti. Zdrava hrana, domaća. Evo, gotova je i druga tepsija. Kao što sam rekao, ove sam malo za nijansu samo rešao. Znači, to je ostavljeno 5 minuta duže nego prethodna. Pošto neko od ukućana voli da bude krckavo. Nije jako reš, ali je rešije nego prva tura. Dživdžan Rabac vas pozdravlja. Do sledećeg recepta. Prijetno!